u suštini, ti misliš da me poznaš. Ne, slušaj, to lažno kurčenje me ne interesuje. Bogati. Da. Okej. Znaš da ako vede boš to lažno. Dobro, izvinjam se, ja se lažno kurčim. Šta treba da gledam polje, da ćutim? Ne, ne, nego samo nemojte kao ha, ne znaš, ti mene idem. Što me ne znaš? Ti mene ne znaš u suštini. Ti znaš samo, sorry, znaš me. Znaš me i to jako dobro koristiš. Pa stani, jel te znam ili te ne znam? Pa znaš mi jako dobro to koristiš. Pa ne, nemoj mi samo koristiš. Ne, u stvari znaš mi jako dobro to koristiš, eto tako. Aj, a ovi se kao, ovo vas ne zajebalo. Kako se zajebalo sa nekim? Ti si bolest. Ja? Ne, nego ti, neko je razmažan. Ti si tako dete, sad ćemo da uzmemo kinder, ajde imamo šta da gledamo igračkice. Ne. Tu uzmeš igračkice, to si igraš na srce tole tamo. Da, nadam se da će dobiti neki autić ili motorčić opet da ga voziš. Ili dobijemo... Ti si mene zavala, polako krećeš da me mrziš. Ne znam zašto. Ko te mrzi? Ne, pa kad ćeš polako da me mrziš, tako neki osjećaj ima. Ne znam zašto, Bože, prosto. Bože, ti pomozi, dragi. Ne. Ajde sad. Tri, tre. Sad tura plakanja. Ma jedi govim. Ajde. Neću više nikad plakati zbog tebe. Ma nije, pa oni taj zvuk nisu zbog mene, nego zbog kose. Ne zbog tebe. Ne zbog kose, ne zbog kose. Ne zbog tebe. Zbog kose. Ne zbog tebe. Zbog kose, zbog kose, zbog kose. Zato što imam dečka koji voli kurac da ne učinje nešto. Plakala bi juče, ali plakala si sada. Ne, pa ja sam mislila, jutro sam se probudila i kad sam vidjela da, ja te pitam onako da mi kažeš, ja ti kao nisam. A od tog trenutka meni se raspoloženje sjebalo. E, od tog trenutka. Od tog trenutka? Ti si mislila da ćeš se probuditi i već sam nadograđenom gosom ne, isplanirana. Ne, mislila sam da ću se probuditi, a pa da ću se probuditi. Nisi u bajci. Da ću se probuditi, a da ćeš ti dobiti zadatak ili nešto, da ćeš raditi na tome ili nebitno, da ćeš smišljati, da ćeš pitati nekog, da ćeš otići, da ćeš probati. Ne, te me bola kurac, sad su kapiraš. Iskreno da te kažem, bola nije da me bola. Ne, iskreno ti kažem, nije da me bola. Ali iskreno ti kažem, probudio sam se nešto, pio sam onako sav krmeljiv i natečen. Onda mi je trebalo jedno pola sata da dođem sebi da se razbudim. Onda sam se razbudio, a posle ne znam kog vremena stiglo pismo, nisam ništa nisu s kim ni pričao, ali ti kažem, onda si došla i ti i onda od tog trenutka sve vreme te pitam šta ti je, šta ti je. Aha, pa kad znaš šta mi je, što nisi to uradio? Kad? Bila je misija. Nije bogat, izvini, moram te, okej. Nema veze. A sad ne mogu, već si se zaklava, sad ne ide. Pa naravno da neće. Ne pa naravno da neće. Ne ide se, ne. Ne da neće, nego ne zaklava se. Ne može, ne može, ne može. Imao si 4 dana vremena. Ne, imao sam samo četvrtak. Ne. Samo četvrtak. Ne, sredak, četvrtak, ne. Petak! Petak ceo dan, petak ceo dan, subota. Samo četvrtak. Ne, 3 dana. I petak pola dana. Samo četvrtak i petak pola dana. Ne interesujem. Ne interesujem, kapiraš? Okej. Okay. Ne interesujem. Okej, okay, čega vodim raspravu? Neću da vodim raspravu. Nećemo voditi više. Super. Ne, nećemo voditi okay. više raspravu. Okej. Okay. Samo bez lažnog kurčenja. Okay. I kad uđem unutra, bez lažnog mafijanja, bez scena, dakle, bez... Ako da pravim scene, budaletino jedna. Bez, a? Bez tako ružnih reči. Bez toga. Ti si prvi meni rekao mršu pičku materinu. Zato što si mi rekla da si prodrala si se natretala da sam ja tebi wow, namjerno ja povukao da tebi ispadne sisa ja na televiziji. Ja sam se prodrala, a ja inače imam glasić. Izvini, ja ne znam da šapućem, a tebi što je ovakav moj glas. Dranje nije dranje, znaš. Vidi. Ja nisam ja... užbala ovde kao vi da pričam što ne čuje, da se to ne vidi. Ja to nisam, jebik. Ja kad pričam to se čuje. Nemo mi da šapućem. Koji mi? Vidi, svi vi od. Koji vi? Ti i svi od. Aha, ja i svi od druga, okej. Ne mislim da ima još neko iza mene, pa pažao. Ti ću svi u kući, da. Okej. Znači. Kao kad je bilo ono za Uskrs. Šta za Uskrs? Za Uskrs. Šta za Uskrs? Kad napraviš scenu, kad se prodereš za nešto. Šta za Uskrs? Tako si se bila prodarala. Pa daj bre, ajde, ne. Tako si se bila prodarala i sada. Ne možeš da se dereš ako ti je ispala sisa. Pa ja si mi ti pomerio. Ja ti vraćam. I onda mi još cela ispadne, ma nije ja bitno. Ja ti vraćam ali i ti nije se bitno. Prodereš i kažeš... Eee, nemoj da mi namjerno vadiš.
spuste. Da, pa zato što si tražio razlog da se samo stani, pomeriš. Ja sam svoji devojci namjerno pomerio da ispadne sisa na televiziji. Ne, nego da mi dokažeš da će mi ispasti sisa od toga, nego tebi poenta jer si ti bolesnik u glavi. Tebi je poenta da ti meni dokažeš da će, jer si ti rekao pre 3 sata da će meni ispasti sisa. A ja sam rekla ne, neće mi ispasti sisa. Tebi je poenta da ti meni dokažeš da će ona ispasti i ti ćeš poraditi na tome samo da ispadne u pravu ne, to što si ti rekao. Ne, kapiraš, nego ti je ispalo. Upoznala sam te. Upoznala sam te. Ja te znam. Znam kako razmišljaš. Ja ti kažem, tebi je ispalo. Upoznala sam te mnogo dobro. Ispala ti je sisa, ja ti povukao nisam. Ja sam ti namjestio. Ne možeš da praviš lažne frke gdje ćeš svoju histeriju da prebaciš na nešto drugo. Kao što tvoji ovi neki kažu šizofrena. Luda, nenormalna, šta još? To nisu moji, to su tvoji. Šta još? To nisu moji, to su tvoji. Šta još? To nisu moji, to su tvoji. Šta još? Šta sam još? Ajde, ja sam samo luda, a vi ste svi normalni. Evo, ja sam jedina luda i Miljana je luda i vi ste svi ostali normalni. Ja sam normalnija od svih vas, jel ti to kapiraš, idiote jedan? Nisam se sekla, nisam se samo povređivala, nisam ikada takve stvari radila. Mnogo sam jača psihički od vas, samo što sam emotivna. E, u tome razliku. Ko se sekao? Ti. Kada? Nebitno. Ne znam, nešto si radio. Dobro, nebitno. Šta, udaraš radio, na, šta udaraš na moje traume? Pa radio, i eto, neka bude da ti udaram na traume. Neka bude da ti udaram na traume. Eto. Ajmo, pomeri se duša. Neka bude da ti udaram na traume. Šta ćeš sa likom koji se seče? A jebi ga, pa ja sam rekla da sam ja nenormalna, prirodno. Jebi ga. Ali niste ni vi normalni, ako sam ja luda, onda ste i vi pomalo ludi, nisam samo ja luda, znaš. Pa znaš, rekao sam ti kako se ponosiš sad kod u kuću, neće niko da se slavi. Onda me ne provociraj. Samo moment. Onda me ne provociraj, ne provociraj okay, me. Okej, znači ovako, reći, samo se, zadatak ne tražim, kosu smo tvoju završili. Ne tražiš hvala ti, lepo tvoju... mogao sam da si, htjela kosu tvoju smo završili. Da li imamo ti ja ne, samo sekund, kajne, samo kajne, sekund, da li ja te imamo kajne, neku drugu raspravu? Kajne, kako kaže ono da li imamo ti ja neku drugu raspravu osim toga? Nemamo, ništa, ti si top čovjek, mnogo te volim i to je to, super, točno. Hvala lepo. Hvala, naravno. Ja volim tebe, živam i zdravo. Hvala.